Prvo poluvreme je onako malo opreznije s jedne i s druge strane. Mi smo i najavili da ćemo ovde doći da pokušamo da pobedimo, kontrolisali kroz pas neku sredinu terena i pokušali kroz to da dođemo do nekih šansi. Imali smo nekih situacija koje smo morali i mogli bolje da rešimo. Međutim, i raz s druge strane isto vrlo opasan, to smo i znali pre utakmice, pripremali se na taj način. Drugo poluvreme je dosta otvoreno, mislim da smo mi bolje počeli, bolje ušli u drugo poluvreme, bili malo agresivni u trenucima kad se činilo da treba da postignemo gol, mi smo ga primili. Međutim, imali smo sreće da vrlo brzo izjednačimo i da sprečimo one čuvene kontre Rada. U jednom slabijem periodu naše igre postigli smo gol u pravo vreme i onda kada smo trebali da utakmicu privedemo kraju, jedan, ajde da kažem, kiks, nedopustiv, amaterski nastup našeg tima, izgubljena lopta na našoj polovini, na 15 metara od našeg gola, nas košta danas dva boda.